Srbija je mala u odnosu na velike zapadne sile. Mi sa njima pravimo odnose poštovanja, razumevanja. Ali moram da vam kažem da i oni dobro znaju šta je to što Srbija nikada i nikome neće dozvoliti. Nikada nećemo dozvoliti egzistencijalno ugrožavanje, pogrom i progon srpskog naroda nikome. I to je stvar koja mora da bude jasna svakome. Što se tiče daljeg razvoja Republike Srpske, ja moram da vam kažem jednu stvar. Neverovatno je da je Republika Srpska u sve to što postoji kao pritisak spolja uspeva da opstaje i nastavlja da živi i radi. To je zahvaljujući svima vama, vrednim i marljivim ljudima koji verujete u Srpsku, koji verujete u svoj narod, koji verujete u svoju budućnost, koji verujete u svoju decu. Na tom putu imat ćete podršku Srbije u svakom razvojnom projektu, gde god možemo. Mi smo sa četvrtog mesta u regionu za 10 godina došli na prvo mesto u regionu. Narednim godinama gledat ćemo da preteknemo i neke druge koji nisu bili deo onoga što oni nazivaju Zapadni Balkan. I znamo da ćemo uvek da imamo podršku našeg naroda iz Republike Srpske. Znamo da ako negde budemo tražili ljubav i bezuslovnu podršku, znamo da ćemo ju uvek naći ovde u Srpskoj. Kao što i vi znate, ne morate da tražite na mapi, ne morate da očekujete manje ili više, uvek ćete to imati u svom Beogradu i u svojoj Srbiji. I hoću za kraj da vam kažem još jednu stvar. Ovaj dom zdravlja nije spomenik ni Srbiji, ni meni. Ovaj dom zdravlja koristit će stanovnici stanara. Ovaj dom zdravlja služit će vašoj deci, služit će vašim starima. Služit će vam da možete da im obezbedite najbolje lečenje. Koliko sam razumeo, 59 ljudi će primati platu u domu zdravlja, što medicinskih, što nemedicinskih radnika. Verovatno nešto kasnije i veći broj ljudi. I zato vas molim da i sve ostalo što budete gradili, da bude po takvim standardima, da gradite najbolje objekte, da možete njima da se ponosite i da gledate kako u miru da nastavimo, da živimo i radimo, da gledate kako da poštujemo naše komšije, kako da poštujemo sve ljude drugih veroispovesti i nacionalnosti, ali da uvek i u svakom trenutku znamo i kome i čemu pripadamo i da se nikada svog srpskog imena i prezimena ne odreknemo. Hvala i vama, sveštenici Srpske crkve, što ste uvek sa svojim narodom. I ja imam jednu molbu, ako mi dozvolite. Mnogo mi se dopala ova pesma koju je pevao Miroslav Janjanin. Miroslave, bar refren da dođete da otpevate, ja ću da stojim i da aplaudiram. Mnogo vam hvala na ovom veličanstvenom dočeku, hvala vam na gostoprimstvu. Mnogo vas volim, sve najbolje želim vama i vašim porodicama. Živela Srpska, živela Srbija!